Tako smo i sada nastupili kao konstruktivna opozicija, dakle mi smo dali naše predloge, naše viđenje i ideja, one koje su predočene ovako kao što reče kolega Žarko u uvodnom delu sednice, zaista je program bio preobiman, zaista smo uložili puno napora da sve to pripremimo, da obradimo na pravi način i zato smo na način kao što smo i pokazali na Skupštini glasali. Ono što je zaista bilo dobro, što je u skladu sa politikom Vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića, mi smo podržali ono gde smo smatrali da treba da damo svoje primedbe i ideje, to smo i učinili, a ono za što smo smatrali da može i drugačije, nismo dali svoj glas. Plan kapitalnih investicija na koji se i bazirala današnja skupština, nismo podržali iz razloga koje sam objasnio na sednici. Plan kao takav jeste dokument koji treba usvojiti, ali je potrebno napraviti ga drugačijim kako bi došlo do celokupnog prirodnog razvoja naše lokalne zajednice.